Krishna is that a govori? O čemu da pričam, šta da mislim? Učiš me, šta da čitam? Kako da učim, o čemu da pišem? A učiš me, šta da gledam? Zašto da slušam, kako da vičem? Bože, ne mogu više, ne, ne više, ne, ne mogu više, ne. Učiš me šta da jedem, šta da pijem, kako da dišem, učiš me kako da ljubim, zašto da grlim, koga da udarim, učiš me da mrzim, koga da uklonim, kako da volim. Bože, ne mogu više, ne mogu više, ne. Ali ti hladno uzvraćaš. Da.